Evo, snimam. Pa ti je na lajkovu kuća. Je li mu to vikendica, šta je? Kaže da je vikendica. Da mi komšijica na info snimi onda kako iđe, brate. Ovo je ozbilja. Nećeš da nije za frkancije. Ne smiješ, pa opet ćeš izbrisati, jebote. Neću, uvijde. Hoće tu nas okreni. Uvijde za inostranstvo. Jak ide ona kudoće da pokavlja ta mej. Ja, mej. Sala me čeka, ja ga nek dođe. Glavonja, šta radiš? Tako je, malo se zasmije. Gdje ste vi? Sad sam vam snimao u vikend što pravi. Merhaba. Ono će baš biti atrakcija. Ono će baš biti lijepo, ono, da. Lijep. Pa dobro, nije gotovo, ali onako vidi se da će to biti. Šta to vam pokazuje? Pokazuje, ja se znao da je Galpić. Aha, odmah se ona buni već. Ja se mu klikeri, ništa mu neće. Sebe, moje, vidi, jedno došlo. Gdje, gdje pukne, aj. Gdje ne pukne, pa ja sam onda nosio tamo ona, aj. Ni o to. Aj. Ovo je nemaj. Hoćemo. Aj, ovdje se van ovdje budi. Evo je. Evo ga vidi, gledaj ga. Ruga se moj čač. Nemoj ruga se. Nemoj se ruga ta čač. A da nam. Ha, gdje? A da gore, čač. A gdje se lako? Krinu se prasno. A Bože me puno čukao, da ja uđa. Neće te pojesti, biš. Bože, jak! A jak vidi? Kako se? Tej, onda se ti više. A nije si onda to šem tušo, jesu? Tve si više. Ej, kada je dede? Dede, kada? Dede, Suć, malo smiji se, Suć. Boga mi, kad se opet približeno, Boga mi, no, daleko izgleda. Jo, dobro. Dobro se drži. Ovo ide tvoj čeri u inostranstvo. Dobro se drži. Neki mi nas neke želja malo mi. Ja, aj sad ćemo s ovim malo ljepše napolje snimati. Vidi, Borika, urči, oće kiša. Zalazak sunca u Boriku, gledaj ovu ljepotu. Da me snimiš sa vratima gore. Sa televizijom, tako radim. Evo, snimam ti radno mjesto tamo. Što snimam to ovdje? Pane, gudi! Što su dijete? Pa neće! To ti je neste ti. Ode, kada! Ode, kada! Ode, kada! Ode, kada!
Timo, snima se. A gdje biži se? Program, ovo si vati. Najljepše se diđe ovo kad... Pozdravit ćeš, aj. Nek iđe tam teta Nura. Teta Nura, nek vidi tamo. Moj, pa šta zira, kući što da, aj. Eto, pa si tamo, eto, šta moraš, pa ćeš, aj. Nije ona bila, da kako se lazim u seli u gor? Ko? Kućemo mi go, nije da ono kako se. Nije, valjda. Ja je bila te ono, uniša viće, nikad znao. Pa i onda ti si. Gdje, čak malo. Gdje, ja si, aj, čak. Čak, eno. Ti čo, aj. Da mi to, da ćeš. Ko smije skočiti? Hajde, vidi. Da mi bu dalo jedno. Hajde. Hop. Hajde vam i ti. Hajde. Jaško, mare! Teti Nuri, ona kiđe, gledaj, ej! Moši. Deva, čak, ajdi ti, reci, čak. Ajdi. Čak. Pa te stani tamo, eto, kod mora gledati. Ne. Gdje smi se da bavi, smi se, na baba te viče. Na papa. Spod ovo, upade. Eto. Eto. Evo. Šta je na nešto ovo nije? Lepi, ovo čistite, ja vidite. Ja se gorom dao da sjedete najljepše zrijače. Pričaj šta, reci. Ajde, ajde, pričaj šta, ajde. Jesi, mirila da i ti s nama ovdje, šta, da nam doneseš šta, dođi nam, take stvari. Oho, evo, dijete ne će nikad ne kreći. Ena tam pričaj, mirila tebe. On snima, dijete mi. Da ga snima. Ja, mirila tebi. To ću ti poslati. Kada i... Oj, pa ne naš ladovi od tad uvoće. Pa ti ne više, joj. Ođi moj, čak, čak. A ti ko je? Ođi moj, čak. Ođi slika, ona teta. Teta, slika, tetka, reci. Ptica. Ođi. Ođi, sve. Ođi. Ođi, ne. Dura misli vam i umijem odladi, ovo možda gledaju ovaj... Kakva je situacija. Ođi, gdje ja mi je? Ptica, reci. Ne, ne, ne. Ne znam ko ostali ljudi. Da vidite Miralu, vijek na Miralu onda, hajde, već Mirala! Mirala! Uborće, Andrugu, uborće, uborće, upašće! Upašće! Uborće, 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 Doće... A Miro, ti ne. Ne znam, nija sam. Pera, ne volim kao. I budu je Mirko, Mirko. Kod mat. A, šta, ključaj auto. Danas Miro snimo, noš, sve približi da autom, da ko bi da se znao da je autom, a na treći je misla. Noš, na treći da autom. Teta, te snimo malo njega. Pozdravići ću kaj odmah, da ima i tada i... Miko, pozdravići. Pozdrav Miko, Gimira. Pozdrav. Da mi puno tada ja. Ona je što ti puno tada ja. I tada. Mora se prije kamere. Na, na, Miro, mi je ovo. Mora, ovo. Jeste, djeca, za glavno. Ja, mora, s kamere. Što ti, što ti?